Gimnastičarka protiv džina. Zdravo cool ninja, danas ćemo da imamo jako cool challenge. Da, Peyton gimnastičarka protiv Lonija. Da, haha. Narode, verujte mi, ne želite da propustite ovo, bit će epic. I šta mislite ko će da pobedi? Ne znam, Peyton ili Loni. Već znate Peyton gimnastičarku i ona ima crveno-crni pojas u svim veštinama, ali da li će to biti dovoljno da porazi Lonija? Haha, neće narode. Pa, nekoliko stvari o njemu, živi u Njujorku. On je glumac, model i očigledno bodybuilder. Tako je narode, hvala ti Brajane, jako sam uzbuđen što sam došao u vašu emisiju. Ako niste znali, ja sam trenirao jednom sa vašim ocem i osvojio sam zlatnu medalju na juniorskim olimpijskim igrama. Stvarno, to je cool. Stalno me zasmejava jer pomera svoje mišiće. Opa, zapravo to je moje oružje. Ja ću jednostavno da te umorim jer stalno ćeš to da gledaš. Da, za prvi challenge radit ćemo sklekove. Ashton će da im pokaže. Ok, samo malo. Ok, pre svega morate da se spustite do kraja i da dohvatite grudima crveno. Ovo ovde. I potrebno je da držite čvrsto telo. Ako vam se telo iskrivi ili ne dohvatite crveno, sklek se ne računa. Imate minut. Da li ste spremni? Ja sam rođen spreman. Možeš ti da Uradite što Peyton. možete više za 1 Najbrže minut. što možeš. Spremni? Pozor. Sad! Lako je. Brže, hajde. Brže, hajde. 21. Da li treba da radim sa jednom rukom? Da. 46, 47, 48, 49, 50. Da. Previše ti dobro ide. I 60, uspeo je. O, nije Pa loše. Si brz, da ima još malo vremena. Ajde, možeš ti to, hajde. Nemoj odustati. Tako je. Hajde. Samo nastavi, Ja sam umoran. nastavi. Možeš ti Hajde, to, bravo, još malo, još samo malo, hajde. Hajde, Peyton, hajde. Hajde, da. Dobro Vreme. O, čoveče. Bila sam loša. I mislim da imamo našeg pobednika. Loni! Ma hajde, Bravo. Peyton. Da li treba da se osjećam dobro što sam pobedio devojčicu? Pa, verovatno ne. Odlično, baci 5. Da, Pa na sledeći izazov. Idemo narode. možda si pobedio u sklekovima, ali ja ću pobediti na kanapu. Pa vidjet ćemo i to zlatokosa. Prestani to da pomeraš. Volio bih da mogu, ali one to same rade. I evo ga, konopac izazov, ko se prvi popne do vrha pobeđuje. I ovo je 5 metara visoko. Wow, tako je veliko. Hvala. Ne. Ok, prvo pravilo. Ne možete da koristite noge. Moraju da su stalno ispravljene pod 90 stepeni. Jer se spremaš? Lagano. Da vidimo šta možeš s poraću. Ok, i to ćemo da vidimo. Hajde. Spreman? Pozor. Sad! Hajde. Wow. Tako je, idemo. Wow. O, tako ide brzo. Još malo. Vreme. O, cool. To je bilo 9 sekundi i 81 milisekunda. To je bilo tako brzo. Hvala. Kako si to Da uspeo? se možda popneš još jedno? Ok, cool. Uradimo to. Jesi spremna? Idemo opet. Pa, Peyton, 9.81, sve ispod toga i ti pobeđuješ. Znam, ali to je moj rekord. Treba samo da dođeš do 9. 9.80. Da, 9.80. Peyton će da počne sa stolice kako bi im ruke bile na istim startnim pozicijama. I mislim da je to fair. Spremna, Peyton? O, ne. Da. Hajde, verujem u tebe. Hajde. Najbrže što možeš. Spremna? Pozor.
sad! Brzo. Hajde, možeš Ajde, ti to! možeš ti to. Hajde, Brže, hajde, Peyton! Bravo, Peyton. Hajde, Ajde. brzo! Ajde, Hajde. samo malo jače. Peyton, Brže. ajde, možeš ti Brže. to. Bravo, Peyton. Hajde! Brzo, O, brzo, ne. brzo. Nema veze. Brzo, izgubila Peyton, je. ajde. Vreme, odlično, Peyton. O, dobro To je. je bilo jako Svaka dobro, ali čast. vreme je, nažalost, 16 sekundi i 42 A stotinke. moje je bilo? 9:80. Da! Ti si Pobedio Aha. si. Dužna si mi sladoled posle ovoga. Svaka čast oboma, a idemo na sledeći izazov. Oboje su bili odlični na konopcu, ali nažalost naš snagator je bio malo brži od moje sestre. Sad je 2:0. Imao si sreće, mišićevi. Kako da ne? Ja sam rođen ovako. Ovo je za mene jedan lagani doručak. Haha. Dobro, ne baš, ali da. Mnogo treniram i to je to. A i model si. Da, jesam. Pa Peyton, mislim da imaš velike šanse u sledećem izazovu, jer radimo podizanje nogu. Da! Izvini, džinovski čoveče, da li možeš samo da me podigneš? Naravno da mogu, inače zove me džin jer sam jako visok. Pa jer jesi. Okej, ovo su pravila. Stavimo noge pod 90 stepeni i onda ih podižemo skroz do šipke i vraćamo dole, ali nikad ispod 90 stepeni. Ovo je jako teško, ja mogu samo da uradim nekoliko, tako da vidjet ćemo kako će biti. Jesi spremna, Seko? Da, Okej. ti prvi. Okej, uradimo to. Tako da molim te ovo broj dobro, to što ti je sestra, nema nameštanja. Okej. Okej. 1, 2, 3. Wow. O, ima 3. To je bilo dobro. Teško je. Okej, mlada damo, tvoj red. Samo da te upozorim, ako sam i ja uradio 3, ti nemaš šanse da uradiš više. O, mislim da je ovo izazov, Peyton. A da, ovo i jeste izazov. Sad ću te podići. 3, 2, 1. Pobedi ga, Seko. 1, Lepo. 2, Svaka 3. čast. Hajmo, idemo još. 4. O ne. Nastavi. O ne, Šest. ona je profesionalac. 8, Baš 9, izgledam slabo pored nje. Nemoguće. 11, čak možda uradi 20, 13, Ovo je nemoguće. 14, 15, 16, 17, hajde, 18, 19, A ne. i još jedan 20. O ne. Bravo, pobedila si. Pobedi to, mišićevi. Okej, moram da ti priznam za ovu rundu. Ali pobedit ću te u sledećoj. To si mislio i za ovaj put. Okej, sad ovako razgovaram. Okej, imat ćemo ovdje neko američko rvanje, a? Ok, narode, trenutni rezultat 2:1, a sledeći izazov je ne samo snaga, već i balans. Tako da vidjet ćemo ko će moći duže da hoda na rukama. Ko pređe veću razdaljinu na rukama, on je pobednik. Sigurno ću te pobediti. Wow. Vidjet ćemo to, princezo. Samo priča. Idemo. Ok, narode, čitava sala je samo za vas. Spremni? Uradimo to, nema varanja. Ja ne varam. Spremni? Idemo! Ah, O, pao je! Hajde, Peyton! Pao je, samo nastavi! ne. Samo nastavi, hajde Peyton! Do kraja! Još samo malo! Da, Peyton, uspela si! Bravo! Ma da. Da, eto ti džinu. Okej, narode, jasno je da ovdje imamo jednu super devojčicu. Trebala bi da bude na Discovery kanalu i samo da znate, jeo sam kokice pre ovog challenge-a i zato su mi ruke malo bile nestabilne. Ali vidjet ćemo te u sljedećem izazovu. Ok, narode, sada je 2:2. Da li ste spremni za odlučujuću rundu? Koja će da bude... Stani na rukama, sklek! Wow. Okej. Ok, ovo su pravila, pokazat ću vam. Idete u stoj na rukama i idete skroz do dna, dohvatite glavom i vratite se gore. To je to. Uradimo ovo. Spremni? Možeš ti to, Peyton. Malo flex, malo levo, okej. Okej. 1, 1, 2, 3, 4, 5,
Možeš ti to, Peyton, možeš ti to. 7, Hajde, možeš ti to. 8, 9, 10! Ah, Nastavi, 11, nastavi. Da, okej. oh, Vidjet ćemo, Idemo, Peyton. Peyton. o ne, ne, Da, samo nastavi. 9. Hajde, možeš ti to. o ne, Hajde, Peyton. ne. Hajde, Peyton, Pobedit polako. će me. Narode, ne mogu uopšte da gledam ovo. 11. O ne, Ne, ne. Samo jedan, ne. 12. Ne. O čoveče. ja sam bio, nisam bio siguran za koga uopšte da navijam, da li za tebe ili za nju, i onda sam... Ovo je bilo Bravo, teško. Peyton. Jej. Uhu! Pobedila je. Okej. Pobedila sam. Uhu! O, Ma da! daj. Nemoguće da si pobednik. Ali jesam. Duguješ mi sladoled. Ne. Da! Narod, ovo je bio ultimatni izazov. Da li ste vi iznenađeni rezultatima? I želimo jako da se zahvalimo našem prijatelju koji je bio jako cool i jako profesionalan sa nama i bilo nam je jako drago. Hvala ti mnogo. Hvala Ninja Kids, ovo je bio jako cool izazov. I mislim da mi ova devojčica duguje sladoled. Tako da srećan sam za... Čekaj, zašto ti ja dugujem sladoled? Ja sam pobjedila, ti meni duguješ sladoled. O, Znači ovo i čak nakon pobede. Okej. Hvala što ste bili strava. Ćao. Ćao. Aaaa! wow! Wow.